Poštovani početnici, dobar dan. Evo, danas sam došao na pčelinjak i u dvorištu vikendice rešio sam jednu košnicu da revidiram malo, da je očistim. To je košnica sa 24 ramova. To je velika košnica, kao što vidite dole. Ima tri leta. Evo, to je to, to je jedno, to je drugo i to je treće. Tri leta. Međutim, ja sam rešio, s obzirom da je paša kod nas dosta oskudna, ja sam rešio da je napravim, da je spremim za dva društva. Za dva društva. Kako? Evo ovako ću ja. Vidite, ja sam... Ovo je poklopac. Tako se otvara. Unutra nema ništa. Ona je od proletos. Kako su mi neke pčele nastradale, ja sam rešio nju da prepravim. Odnosno... da skinem ove, evo, ove graničnike za ramove i da košnicu prepravim ala iskustva stranog pčelara. To je ruski pčelar pod šifrom Mega Staratel, gde pored rama ima i one letvice od ozvo, tako da pčela ne može da dođe ispod zbega. Ovo je mesto gde su bile ove razmaknice. Vidite, ona je, taj deo je dosta pun sa propolisom. Propolis treba da se, evo vidite, propolis treba da se skine polako, da se sačuva, jer ovi otkupljivači, oni to otkupljuju i dosta ga dobro i cene, odnosno dosta dobro može i da se zaradi na to. Inače, ovo je košnica malo modernijeg tipa, ima svoje fiočice. Evo, to je fiočica, to je ovde, vidite, to je puno sa đubretom, znači ja ću sad danas sve to da očistim i ovde na sredini stavit ću pregradnu dasku. I to fiksirana pregradna daska, tako da ću s jedne strane, na primjer na levoj strani imaću 11 ramova, a na desnoj 12 ramova, zato što je ovo košnica za 24 rama. Ali pregradna daska oduzima jedan ram. Kako će to da izgleda, ja ću to u daljem snimku da prikažem. Evo sada sa druge strane, ja sam oslobodio ovaj lim i izvlačim, vadim eksere sa kojima je ta traka učvršćena i to mora svaka da bude učvršćena zato što one lepe ramove za tu traku, odnosno za ovu razmaknicu. Evo, to je ta. Evo, to je ta. Ja sam je skinuo. Ona je iz delova. Ispod te trake ostaje taj propolis kojeg ću ja posle da skinem. Sada skidam drugi, evo ona se skina sama, drugi deo trake, pa ću ja posle eksere da vadim. I ova je skinuta, sad ćemo još i ovu. Sada je to sve skinuto
I sada ostaje samo da se ovaj propolis očisti. Evo kao što se vidi, ja sam očistio ove fioke dole, da ukoliko ovaj propolis propada kroz ovu žicu, da ga skupim da bude čist. A pored toga, ja sam uzeo i papir, papir jedan, isto, da stavim tu, da kad se očisti propolis, da može da padne na taj papir. Evo vidite kako to. Ja to radim sada levom rukom, malo teže ide. To mora tako da se struži. Sad ću da ja držim, da oslobodim desnu ruku. I možda malo bolje će da se vidi. E, to je taj propolis koji mora da bude skinut, da bude košnica čista. I nakon čišćenja ovog propolisa, onda se košnica obavezno oprli sa LED lampom. Vidite, već se poznaje da je to, ali to mora polako da se radi, to ne može na brzinu, znači mora lako. I pored toga, taj propolis ima, vidite ovde, na ovom gde su sastavljene daske, pčela obavezno to zatvara, zbog hladnoće, zbog jedno, drugo, treće, zbog tih bubica koje hoće da uđu unutra. Ovde je bila neka pregradna daska, ona isto to sa svojim propolisom zatvara. Tako. Evo je sada sve očišćeno. Sad predstoji mi samo da je oprlim i negde na sredini trebam da stavim ovu pregradnu dasku. E, to je lako, ali pojavio se jedan mali problem. Ta pregradna daska je napravljena u radionicu. Izgleda su loše mere i morat ću ovde ovaj deo skroz da, ovaj deo skroz i do kraja da skinem testerom. Tako da ona ne može. I tu i ovde pojavio se otvor. Evo, čekajte. Evo ga otvor. Evo ga ovde. Otvor, tu bi mogla pčela da prođe, ali ne može s obzirom da ove dolaze ovde, do ovde dolaze, oni ramovi, ne bi moglo to. Ali za svaki slučaj moram to zatvoriti. Znači, to mi predstoji sada dalje. E sad, ako me pitate zašto sam napravio, vidite, na sredini 10x10 otvor i žice ima duplo i sa jedne idu sa druge strane. Biće košnica dvomatično čelarenje sa njom bi moglo da se uradi, a to je u proleće, s obzirom da će mirisi da budu pčele isti, to će u proleće kada ima dobra paša, može ta pregradna daska da se potpuno skine, da se odstrani jedna matica iz jednog društva i onda pčela bi trebala da ima duplo veći unos nektara nego obično kao dve
jer veći broj pčela bi bilo i mnogo bolje bi one realizovale taj posao.